Pozdravljamo vas iz Chicaga. Sa vama je vredna ekipa Srpske televizije. Moje ime je Tamara Vesna. Koristim ovu priliku da se zahvalim Ministarstvu za dijasporu Republike Srbije, bez čije finansijske pomoći ova predstava ne bi mogla da se održi. Ja, gospode moj, pa što me ovako kazni dužbanski kad sam ti svaki petak palila sveće? Ja, zbog mene, ne bilo ja ministar, pa bi ti vidio da bi ja zbog tebe dao ostav. Dole, vada! Smenjete se u duši i podgurkujete se, a? E, upamti Čedo. Upamti Čedo, nosit ćemo se dok je sveta i veka. Nećeš ga majci više mirno ni oka sklopiti. A ti? Ajde, pakuj se i odlazi. Nosi tu krlju kad ne znaš da se odvojiš od nje. Ali nećeš mi ga putovati salon vagonom. Nećeš! Objavi familiji kako više nisam ministarka, neka Savka, Zaca i Soja kliknu od radosti, neka kažu i da ste bile i Žirkino, znam da će tako da kažu. Vidi, ajde, a znam i tebe klub podrevu, jedan. Što si police rekli? Zaboravite, više nisam ministarka. Pa ne moram da budem otmena, pa nemoj da vam bude križava ako raspalim po vama. Ajde, siđite dole na posluženje.